Ono što svakako interesuje našu naciju, kada će Novaka ponovo videti na teniskim terenima? Ja se nadam vrlo skoro, ne znam tačno kada i rekao bih da znam, ne znam zato što svakodnevno pratim rehabilitaciju i kako reaguje rame na taj oporavak. Nažalost, povreda je bila ozbiljnije prirode koja me onemogućila da nastavim turnir u Njujorku koji je za mene bio jedan od četiri najveća, naravno, ove godine, pogotovo u ovoj fazi moje karijere. Ali šta je tu, je nastavljamo dalje. Svakodnevno, čak i ovdje na Koponiku sam poveo sa sobom fizioterapeuta, nastavljam, kažem, sa tom rehabilitacijom i nadam se da, eto, kroz možda nedelju dana, dve nedelje mogu već da budem na terenu. Da li će možda to biti Tokio? Pa, za sada je, da kažem, u nekom idealnom scenariju to plan i dalje da se igra Tokio, ali opet za nekih 6-7 dana ću vidjeti kako će se telo ponašati i rame odreagovati.